Ovo je prvo paljenje kamere u novoj 2023. godini. I kako da započnemo ovaj dan i ovu godinu nego sa kafom? Realan prvi gutljaj. Verujem da svi mi krećemo u novu godinu sa nekim novim ciljevima, sa nekom novom energijom, da smo svi motivisani. Od samog starta godine ja sam odlučio da se malo opustim, da dva dana uživam, odmaram, da budem sa svojima. Zaista mi je to prijalo. Inače sam uvek tako, kada kreće nova godina, zadavao sebi dosta obaveza, dosta ciljeva i nekako sam brzo pregoreo već u startu godine i jedan od najvećih ciljeva kada rad na sebi je da jednostavno imam vremena za sebe. Mi ljudi komplikujemo stvari i otežavamo tu neku realnu situaciju, napravimo toga da nešto veliko, napravimo neke probleme. Ja sam siguran da kada to savladamo, da znamo da je sve veoma jednostavno, samo moramo jednu po jednu stvarčicu da rešavamo, da se posvetimo tom sistemu i organizaciji, kad se dobro organizujemo, da će sve da bude veoma, veoma lako. Veoma je teško raditi više stvari u isto vreme i tu sam ja uglavnom goreo. Sada idemo lagano, a prva stvar danas to je snimanje ovog klipa. Ja sam u jednom od svojih klipova rekao da ne volim reč meditacija jer to ne praktikujem, ali volim ponekad, to obično se desi kada znam da prestoji malo stresni period ili jednostavno bitan period, volim da odvojim par minuta, jednostavno zatvorim oči i da se smirim. Da jednostavno kažem sebi ovo što sam rekao vama, da je sve veoma jednostavno. I to sam upravo jutros odradio. Neću zvati meditaciju nego vreme za sebe kada ste u svojim mislima, jer u današnje vreme interneta i ovih brzih informacija koje dolaze sa svih strana, veoma malo vremena imamo da slušamo sebe, da malo se smirimo, da razmislimo. Meni je to prijalo, jednostavno sam samo pustio tok misli, ono, neka ide, tamo dok se spremi kafa. Znači, bukvalno 3 minuta je bila mikrotalasna upaljena i 3 minuta sam sedeo i imao to vreme za sebe. Rekao sam sebi da želim, naravno, kao i uvijek, da napišem na papir neke ciljeve u narednom periodu. A kada su u pitanju ti ciljevi, ono što vas najviše zanima, to je naravno YouTube. Želim napraviti spisak ideja, klipova za naredni period. Ja vlogujem, nisu tematski klipovi, danas snijam to, sutra ću to i to, nego jednostavno snijam ono što mi se dešava u većini slučajeva. Ali svakako, bez obzira šta mi se dešava, ja mogu snimiti klipove, recimo, nešto vezano za ishranu, za spremanje obroka, za neke savete vezano sa treninga, potom neke savete jednostavno za rad na sebi. Evo, završavam polako kafu i polako montiram ovaj video koji sam sada upravo snimio i napisao sam ovdje neke ciljeve za danas, znači veoma jednostavno izgleda na papiru, ima tu posla, znači kao što vidite, ovaj video, snimanje, montaža, upload, i znači samo da se posvetim tome cilju, znači da ne razmišljam o drugim stvarima, da ne koristim telefon, evo sada snijem telefonom. Potom klijenti, da se javim video porukama klijentima da čestitam novu godinu, onda idem na svoj trening, to mi je još jedna vrsta meditacije i opuštanje, i onda video pozivi sa klijentima, update, i to je to, veoma jednostavno i tako treba. Opet, odradio sam više stvari, zadovoljan sam. I još jedna stvar, da vam preporučim jedan sjajan kanal koji pratim godinama, većina vas i znate o kom kanalu se radi. Veoma opuštajući klipovi, možete dosta naučiti o životu, momak ima 25 godina, veoma inteligentan, radi na sebi, tako da puna podrška. Pozdrav Buraz! Pišite mi dole u komentarima neke ideje, neke teme za naredni period, šta bi mogu da snimam, neke tematske klipove, Sale jedi ceo dan kao Liver King, pokušaj ledeno kupanje u Dunavu, pokušaj na dan da pređeš 50.000 koraka. Tako da te neke tematske klipove bih volio da snimam, jer neće biti hronološki, neće biti onako obavezni da danas snimim za danas, nego mogu nekad kad imam vremena odvojim dan da snimim 2-3 klipa i da imam napred kako bi neke dane popunio, ako želim naravno svaki dan da snimam. To je to ljudi, eto je mali uvodni video za ovu godinu, onako spontan uz kaficu koju još nisam ni popio. Eto, želim još jednom da vam poželim sreću novu godinu, sve najbolje, ja sam tu, bit će klipova. Potrudit ću se da to bude svaki dan, evo jučer sam omanuo, pa moram uskoro 2 klipa na dan da izbacujem kako bi održao taj ritam od svaki dan po jedan klip. To je neki moj izazov, veselim se i dalje da to radim. To je to ljudi, uživajte u danu pa se čujemo i gledamo. Ćao!